jedna ulica u Sarajevu nosi ime po njemu. Kad sam jedno jutro rekoše da je Radenko poginuo i u istu je raku sahranja što je on iskopao. Pozivao je na život. I tom prilikom 17. oktobra 1992. iz knjige života ispisao se Aco Stanković. Dobri ste vojnici, hvala vas. On se rekao komandiru i vašeg koji zaslužio, tako kažu, Zlatko Miljana, da i ovo ovde ne smeti se naći neotvoreno. Kad radite nešto, onda se uđe u šumu pa se maskirate. Da oni sad dosmatraju, vide, malo pre sa onih brda smo mi vas videli kad smo bili. Istovremeno, Rada je preživljavala i ličnu tragediju, jer je njen 18-godišnji sin Dragoljub Šolaja Miko poginuo kao pripadnik Fočanske brigade Vojske Republike Srpske, nedaleko od ratnog položaja na kojem je njegova majka bila pripadnica Bosanske vojske.